široko. Neoplanta delikates. Smo bogati fazanom, divljom svinjom i u nekom broju imamo srndaća i srnu za odstrel. Lovište Tumanska reka u blizini manastira Tumane. Na potezu sekcije dvorište Snegotin. Prostirje se na nekih 3000 kvadratnih metara. Lovimo divlju svinju iz zasede, to jest imamo ljude koji idu u pogon i ostali su na čeki. Lov na svinju počinje u maju mesecu, završavamo ga u martu mesecu. Lovimo kalendarski svake nedelje, dobijaju dozvole za čeku i dobijaju za grupne lovove i preko nedelje kad se organizuje ekipa za lov. Spomen lovačkom domu, Stankova koliba. Lovci koriste to za svoje potrebe, kad god dolaze u lov, da se ovde druže. Danas smo imali veoma uspešan dan, ostreljene su 2 divlje svinje, od koga je jedan trofejni vepar, tu blizu 200 kg. Nemo pozdano turžu da izvozimo za Austriju, nego tu se prodaje kod nas. Kolege lovci, lovimo fazanskog petla na potezu sela Kudreš, Žitkovica. Fazana ima dosta, kao što znate puštamo svake godine u reprodukciju, tako da se nadamo da će ovaj dan da donose bogat ulov. Da vodite računa o bezbednosti u ovom lovu i mirna ruka, dobar pogled. Da krenemo odmah ove trave ovde. Tu ga ima dosta oko ove šumarice. Da probamo taj deo terena prvo. Super dan, nadamo se odličnom lovu. Kerov je uvek spremni. Jedni od najkompletnijih lovaca što se tiče poentera u Srbiji. Evo, ovo je jedan dokazan više na kupovima kao i u priplodu. S malo vetra, pravi uslovi za lov. terenu Udruženja za gajanje, zaštitu i lov divljači Golubac, potez sekcije Žitkovica.
Najveća populacija je fazana na našem terenu. Sezona na fazana kreće po kalendaru od 15. oktobra. Završavamo u januaru u zavisnosti od vremenskih uslova. Viper, visoka je vegetacija, pas je držao marku preko 10 minuta. Kad stane, dok ja ne dođem do njega, on je mrtav. Ali je bila koka, nažalost, i nismo strelili pošto koke ne love. Super dan, toplo, nema kiše, lep dan, nije vrućina, perfektno za fazan. Svake nedelje idem na fazana i zbog sebe i zbog kjera. Ima aport, radi marku, sve kako treba, perfektno. Ponekad se promašuje, ponekad ulovimo, nije uvek samo lov. Široko. Neoplanta delikates.